Dragi poštovani gledalci, moja prva estradna ljubav je stigla u Podgoricu, Emina Jaković. Emina, dobroveče ti nama, kako si, što radiš, kako se provodiš ovdje? Iskreno, jer svima govoriš da su ti prva estradna ljubav. Ne, znamo da si ti prva estradna ljubav. Okej, sad ti praštam. Da, Emina. Večeras je prelepo, hvala ti puno, hvala vama što ste me pozvali, što ste večeras ovdje i što smo ovako u ovom ugodnom i fenomenalnom environmentu. Večeras odličan povod, jel tako? Promocija, šminke, kosmetike? Jeste, ja želim da se zahvalim pre svega NAL grupi Kuće hemije i drogerije Dama, koje su u ovoj šminci prepoznale Spark. Mi ovdje definitivno dominiramo u smislu prodaje i devojke koje obožavaju šminku i sve to. I mnogo mi je drago da sam večeras ovdje. Da li možemo odmah na početku jedno tabletno pitanje u vezi šminke? Vida. Može. Kojoj koleginici bi preporučila tvoju šminku? Koju koleginicu bi našminkala? Da možda misliš da je potrebna šminka podhitno? Podhitno nikom nije potrebna šminka, jer sve moje koleginice su prelepe. Inače ne bi izgledale tako, ali šminka nam je potrebna i većina mojih koleginica preko šminkera sa kojima sarađujemo koristi moju šminku. Ja tako? Emina, tebi je Crna Gora i te kako bila talična, je li tako? Ona čuvena pjesma Uzalud se budim. Ali ne uzalud, ne uzalud. Ne, nije bilo uzalud. Ti si čak bila snimila album, je li tako, koji nije dobro prošao dok nisi došla u Crnu Goru. Crna Gora je meni donela veliki spark i veliku slavu sa pesmom. Od tada je sve krenulo. Ja tako. Emina, ono što mi je interesantno, svoja izjava, showbiz titula je iza mene. Zbog čega, Emina? Mi dalje mislimo da si ti velika showbiz zvijezda, da kažemo. Pazi, Božo, takav album dolazi, da sve ovo što si sada rekao, Deda Mraze, sve će da porekne. Znači, dolazi fenomenalan album koji se zove Ab Initio, znači From the Beginning ili Iz početka. Biće potpuno drugačiji, sa jako kvalitetnim izvođačima, 2-3 dueta i fenomenalno. A zbog čega ti ne želiš da budeš više showbiz zvijezda? Pa malo sam se sad prebacila u biznis. Ali bit će i dalje tih nekih... Naravno, šalim se. Ja ću uvijek biti Emina Jaković, devojka iz Novog Pazara koja je krenula svi punim srcem da ohrabri sve žene širom Jugoslavije, bivše Jugoslavije, da uspeju da ostvare svoje snove. Eto, tako neka me gledaju. Emina, gdje su sinovi? To moramo da pitamo. Sinovi su u Istanbulu. I jako sam ih poželjela, već 10 dana sam na ovoj make-up turneji i sutra ujutro idem da ih vidim i presrećena sam. Kako se boriš sa pubertetom? Teško. Teško, ali borim se, kao i svaka majka. Da li prave neke probleme možda ili nešto? Pa ne, malo jaman je onako se promenio. Sam je svoj, želi da mu se ne ulazi u sobu dok se ne kuca i tako dalje, ima ta svoja neka pravila, ali ja to poštujem, nije problem. Emina, moram te pitan, da li ti smetaju turski mediji koji bukvalno prate svaki tvoj korak? Smetaju. Smetaju mi. A zbog čega je to tako tamo? A pojma nemam. Veruj mi, verovatno zbog mog baraka koji sam imala i ne znam, iskreno ti kažem, stvarno ne znam, dobro pitanje. Moramo da kada pominjemo bivši brak, stalno se to ovdje piše o tome, pa da li možemo malo da objasnimo u kakvoj si sada situaciji, u kakvim odnosima sa Mustafom? Pa dobri, zbog dece. Taj brak mora da, mislim, moramo da imamo dobru komunikaciju u svakom slučaju. Neki sud i neka alimentacija se pominje, da li? Da, postoji sud, ali iz nekih drugih razloga, mediji to drugačije prenose, ali ja sam na ovom predivnom događaju ne bi pričala o tome. Dobro, Emina, samo možemo li evo kratko, piše se i da se Mustafa ženi, pa da li je to istina? Ne znam. Emina, bilo kako bilo, ja imam odgovor na tvoje pitanje. Imaš. Svaki pramen tvoje crne kose postaće nesmutno. Srce si. Emina, moram samo i da pitam za tvoju ishranu. Stiže pitanje iz Beograda, od Rumenića. Malo da nam objasniš nešto o toj tvojoj sarmi. Rumenića interesuje kakva je to ishrana, kakva je to sarma. Sarma? Da. Pa ne znam, pravo ti kažem, ja ne spremam sarmu, ali znala bi kad bi me neko naterao. Dosta volim da kuvam i ja dočekam se, vratim sada malo da sinovima kuvam. Odlično, Emina, tvoja ljubičica, tvoj Rumenić slavi rođendan za par dana. Moram da mu čestitam rođendan ovom prilikom i da mu kažem da ga puno volim i da jedva čekam da ga proslavim sa njim. Zbog čega je Rumenić toliko, da kažemo, lud za tobom zadnjih 15 godina? Baš nije ni za jednom kao za tobom. Pa nije on lud za mnom, mi smo odrasli zajedno. Tako da, on je bio novinar Storija tada ili tog ekskluziva
ja sam tek počinjala svoju karijeru i nekako smo korak po korak zajedno odrasli i valjda takva prijateljstva treba da se poštuju. Naravno, Emina, planovi za naredni period, da te više ne zadržavamo. Samo ljubav. Samo ljubav, a ljubav kod tebe, Emina, možemo li da znamo? Meni ljubav prema prirodi najvažnije. Važi. A lepoti. Emina, 2022. se bliži, da li dalje vjeruješ u Djeda Mraza i šta ćeš mu možda poručiti da ti donese? Pa ne verujem u Deda Mraza, verujem u rad, odgovornost i sreću pomalo. Emina, čekamo nove pjesme. Hvala Božo, hvala ti. Ljubimo te, Emina.